Nedavno je jedna uspešna preduzetnica izjavila kako mladi treba godinu dana da rade za džabe, da bi stekli iskustvo. Mnogi su to osudili i rekli kako ne treba da rade. Šta ti misliš o tome i kako bi ti reagovao na takvu izjavu, recimo? Šta bi im savjetovao? Pa ja mislim da mladi treba da rade, da kapital se ne meri novcem, najvažniji kapital se ne meri novcem. I ovo jeste mjesto susreta, to je određeni kapital. Kada vi čujete nešto što do sada niste znali, kada upoznate osobu koja vas inspiriše, kada upoznate druge mlade ljude koji razmišljaju kao vi i stvorite svoju mrežu znanja i mrežu pravih vrednosti, mislim da je to pravi kapital i da je to sigurno nije za džabe. Mm-hmm. Ali, jedna uspješna preduzetnica je pre nekoliko dana izjavila kako bi mladi trebali godinu dana da rade za džabe, ako treba da steknu iskustvo neko i to. Da li se slažeš sa tim i da li smatraš da mladi danas hoće da rade za džabe? Pa ja smatram da zaista nema pravila. Mm-hmm. Znam ljude koji su 10 ili 15 godina radili, da kažem, za džabe, ali da kažem na nekoj pozitivnoj nuli i da su posle toga eksplodirali. Znam ljude koji nikad nisu eksplodirali, a znam ljude koji su dan eksplodirali. Tako da nema tu pravila, svako ima neki svoj put i prosto to je tako je kako je. Da. Dobro, mi smo čuli već nekoliko puta tvoju priču s početaka i ostalo, ali ajde možeš i da nas podsjetiš malo, pogotovo mladi koji možda ne znaju. Kako je to bilo tih prvih nekoliko nastupa i tvoj prvi nastup, kad ga se setiš ovako sad iz ovog iskustva i sa ove takve glede? Kako misliš, kao dete ili kao dete, da. I uopšte i kao mlada osoba. Ja se ne sjećam zato što se ja muzikom bukvalno bavim od kad sam osvestila sebe kao biće, ja sam u muzici, tako da ne znam kakvi su mi prvi koraci bili, pretpostavljam da, mislim, uvek sam radila to što sam želela. Da. A muzika je moj životni odabir, a ne posao. Jasno. To za mlade ljude, ako će nešto u životu naučiti i ako će im to biti ozbiljna odskočna daska, a imaju uslove da mogu s roditeljima da izguraju priču, da... Da li je ta njena izjava na mestu? Pa verovatno ona nije ništa loše mislila. Mislim, nisam pročitao, ne znam u čemu se radi. Ali ima tu mesta toj priči. Mislim, sad ne možete reći čoveku koji ima porodicu, ženu i decu, mu kažete, aj radi džabe godinu dana, pa šta će da živi od vazduha. A da li mladi danas hoće da rade za džabe? Mislim da su se vremena malo promenila. Pa malo su se vremena promenila, ali da vam kažem... Evo ti po ćerkama možeš da vidiš isto. Mladi ljudi, u principu, u zadnje vreme, mladi ljudi su ozbiljno obrazovani ljudi. Uh-huh. U zadnje vreme vi, bukvalno vrlo mali broj ljudi, imate neobrazovanih mladih ljudi. Svi su fakultetski obrazovani, svi su onako borci i kidaju za svoj posao. E sad, da li treba da džabe rade, mislim... Svi vole da zarade nešto i da njihov rad bude nagrađen. Onda, znaš, kažu, zato sam i učio, zato sam tolike godine fakulteta ostavio. Yes. Nisam siguran. Mislim, to može i ne mora, to ima mesta za razgovor, ono, da ne znam, da ode mjesec, dva dana negde, na neku obuku, da mu ne bude plaćena, ne znam, u neku drugu državu. Yes. Od osobe do osobe, u stvari, zavisi. Tako je, sve zavisi šta je dama mislila time. Samo da vam kažem, ta uspešna preduzetnica je jedna izuzetno uspešna mlada žena, koja je sve sama napravila i meni je mnogo žao što je ona doživjela na taj način taj jedan medijski linč i od strane nekih takozvanih uspešnih žena i od strane nekih takozvanih preduzetnica, zato što ja tačno znam koju ona poruku htjela da pošalje, a još više licemerno je što su takvu poruku slali pre nje u toj istoj emisiji isto tako uspešni muškarci, pa niko im to nije uzeo za zlo. Tako da je velika podrška za Olgicu, koja je inače će uskoro biti gošća magazine i ne zbog toga, nego zato što mi imamo i ovako saradnju, nismo prijateljice, već sam ja jedna od onih koja obožava da veliča uspehe dama koje menjaju sliku Srbije. A ona je definitivno to i definitivno je ponos svog grada Loznice. Nije bez tek tako Tamara Vučić bila njena gošća i nije tek tako predsjednik u svom obraćanju na nacionalnoj televiziji rekao da se pozdravi Olgica iz Loznice.